Nalazimo se u knjižari Bubomara i sa Vericom Milosavljević proveravamo da li su školarci počeli pripreme za ono što ih čeka od 1. septembra. Recite nam, da li su već počele pripreme? Pripreme su počele ovih dana. Imamo veću posetu nego do sada. Počeo je da se kupuje i školski pribor. Malo više još da se razgleda, ali u principu krenuli su da razmišljaju o školi. Hajde da govorimo o cenama. Kako se kreću cene školskog pribora i školskih rančeva? Pa evo, školski ranci kod nas u Bubamari kreću se od 795 dinara, pa da kažem ima i do 8-9 hiljada, zavisi šta ko odabere, šta se kome dopada. A što se tiče školskog pribora, kakva je tu situacija? Šta se najviše kupuje? Pa znate što, u principu najviše se kupuju sveske. To je ono osnovno kada deca krenu u školu, znači sveske. Sveske se kreću od 25 dinara, otprilike 52 lista. Pa imamo dalje, da li su 80 liste, da li je tvrda korica, da li je uvelak. Širok nam je asortiman i svezaka. Baš ove godine imamo veliki, veliki izbor. U prvom razredu drvene boje su najpotrebnije. Oni koriste to baš dosta. Imate od 175 dinara juniorove, jako, jako kvalitetne, pa posle imate Stabilo, Štedler, Bik, zavisi sve. Imamo dosta toga u ponudi. Tempere. Cena tempera se kreće od otprilike 200 dinara pa do 600 dinara. Vodene boje, palete, četkice, mušeme za likovno, blokovi. To je standardno, već unazad ko zna koliko godina, dvojka, trojka, četvorka i petica. Ima tukljeno štapiće, sve što je potrebno, zavisi sad od uzrasta, da li su deca u osnovnoj školi, srednjoj školi ili možda u tehničkoj školi, smer je grafika i mislim i dizajn ovde kod nas zastupljen. Imamo dosta u prodaji i slikarskog programa. Sad smo prešle na nešto drugo. Da li dolaze roditelji đaka prvaka, pošto eto, njihova deca tek kreću sa školom, da pitaju ili su malo zbunjeni pa imaju neke nedoumice? Pa roditelji dolaze sa decom. Ovih dana su dosta razgledali rance, jer njima je to sada prioritet da kupe ranac i pernicu. Što se tiče školskog, da kažem, pribora, to je ostavljeno verovatno posle prozivke i 1. septembra, kada budu obavešteni od strane učitelja šta će im biti potrebno za školsku godinu. Ide, gledaju najviše rance i kupuju rance. I oni su sada, što vi kažete, u dilemi, da li to treba da bude ojačanje, kakav ranac deca, da li su im veliki ranci, da li su mali i tako, ali za svakog ima po nešto. Ukoliko još uvek niste počeli pripreme sa svojim školarcima, vreme je da krenete da o tome razmišljate, kako biste zajedno sa njima bili spremni za nove školske izazove.